Problemi sa kojima se suočavaju stanovnici Borske mesne zajednice Slatina zbog rudarskih radova kompanije Ziđin Mining bili su glavna tema razgovora predstavnika žitelja Slatine i lokalne samouprave. Kako je rečeno na sastanku, postoje veliki problemi na putevima koji su neprohodni, zatim zbog izgradnje brane za jalovišta i teškoće sa eksproprijacijom zemljišta. Javljaju se tu razni problemi i oko otkupa zemlje. Trenutno ima nas nekolicina koji smo ušli u postupak eksproprijacije. Postupak eksproprijacije je došao do suda, sud rešava. Onda šta dešava se da kineska kompanija angažuje advokatsku kancelariju i ta advokatska kancelarija osporava cene koje je propisala država preko Poreske uprave u Boru i ne prihvataju da plate cene, znači cene koje su zakonski na snazi, cene koje je propisala Poreska uprava. Ja to shvatam malo neozbiljno i to shvatam kao nepoštovanje institucija Republike Srbije. Izgradnjom brane, ove prve brane ovde do sela, nastalo je ogromno klizište tu, zatvoreni su putevi, pregrađen je potok. Samim tim je nastalo jedno veštačko jezero koje je ljudima preplavilo imanja, znači ta imanja bukvalno ne mogu da se koriste. Putevi su nam zatvoreni. Ovamo u drugom delu, znači jedan put koji se račva na još 3 puta, ljudi su tim putevima išli do svojih imanja. Taj put nam je zatvoren još od letos negde, od juna, jula meseca. Prema rečima gradonačelnika Bora Aleksandra Milikića, rudarska inspekcija je bila na terenu, dat je rok za rešavanje pojedinih problema i ocenio da je do sada najveća kočnica bila nedostatak konkretnih razgovora meštana sa kompanijom Ziđin. Čuli smo sve probleme i sami ste čuli neka očekivanja naših meštana na teritoriji mesne zajednice Slatina. Obićemo i sve ostale mesne zajednice narednih dana, gde god postoji bilo kakav problem i tražiti da se uključe oni koji su nadležni i odgovorni. Pre svega u jednom dobrom duhu, u jednom dobrom cilju da rešimo sve probleme. Mislim da je ovde nedostatak komunikacije, da je ovde nedostatak odnosa u prethodnom periodu postojao između same mesne zajednice i ljudi koji vode mesne zajednice i meštana, da se to prelilo u neke loše odnose možda i na nekim drugim nivoima. Mi tu kao grad se sada maksimalno uključujemo i izvestit ćemo svim ovim pitanjima tamo da nije nadležnost grada, nadležna ministarstva, jer moramo svi zajedno da vodimo računa i brigu o tome koji su problemi naših meštana, moramo da vodimo računa i brigu o tome da se rudnik razvija i da se rudarstvo razvija na teritoriji grada Bora i da zaštitimo interese i građana i kompanije i naravno grada Bora. Ove nedelje će i predstavnici lokalne samouprave izaći na teren. Grad Bor će preduzeti sve što može u svojoj nadležnosti da pomogne meštanima, a o problemima će obavestiti i nadležna ministarstva.